Počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je 30. januar 2021. Prema poslednjim informacijama, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 1543 osobe, od testiranih 9.500, a preminulo je 17 ljudi. Na respiratorima se nalaze 153 pacijenta. Do sada je vakcinisano skoro 440.000 građana. Virus je tu, ne smemo da se opuštamo, moramo da poštujemo sve mere koje su pokazale da su efikasne, ako ih se striktno pridržavamo, poručuju epidemiolozi. Nastavlja se imunizacija u Srbiji, ali struka upozorava da vakcinacija nije znak za opuštanje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je u video objavi na Instagramu naveo da je dobio potvrdu da će Srbija pre početka marta obezbediti još 1.000.000 vakcina protiv koronavirusa. Ministar u vlade Srbije Nenad Popović najavio je posetu ruske delegacije za 11. februar, posle koje će se znati više detalja na koji način će biti moguć transfer tehnologije i proizvodnja ruske vakcine Sputnik u Srbiji. Govoreći za TV Pink, on je rekao da je transfer tehnologije, što je neophodno za proizvodnju vakcina u Srbiji, složen proces. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boraviće 1. februara u radnoj poseti Francuskoj. Vučić će se u Parizu sastati s predsednikom Francuske Emanuelom Macronom, saopštila je služba za saradnju s medijima. Predsednik Srbije će takođe prisustvovati ručku koji u njegovu čast priređuje francuski predsednik. Na autoputu Beograd-Šid prilikom kontrole saobraćaja zaustavljen je 22-godišnji muškarac koji je vozio brzinom od 206 km na čas. Pripadnici MUP-a, Uprave saobraćajne policije, jutros oko 5 časova na delu autoputa Šid-Beograd na teritoriji Savskog Venca prilikom kontrole saobraćaja presretačem su zaustavili vozača koji je vozio 206 km na čas na mestu gde je brzina ograničena na 80 km na čas. Takođe, kontrolom je ustanovljeno da je 22-godišnji vozač upravljao vozilom sa 1,10 promila alkohola u organizmu, saopštio je MUP. Reč je o muškarcu za kog je potvrđeno da je na društvenim mrežama delio snimke kojima promoviše nebezbedno ponašanje u saobraćaju. Policijski službenici podneli su prekršajne prijave protiv njega zbog nasilničke vožnje i vožnje u stanju visoke alkoholisanosti. Programi finansijske podrške države malim i srednjim preduzećima, čija realizacija bi trebalo da krene krajem februara, obezbeđuju se po veoma povoljnim uslovima jer se deo novca dobija bespovratno, a deo sa malim kamatama. Za početnike u biznisu, recimo, Ministarstvo privrede daje bespovratnih 30% do 40% sredstava, zavisno od stepena razvijenosti sredine u kojoj rade. Na primjeru, to izgleda ovako. Ako je za započinjanje posla preduzetniku neophodno 1.000.000 dinara i po razvijenosti kraja spada u kategoriju koja dobije 30% pomoći, od države će dobiti bespovratnih 300.000 dinara, a od Fonda za razvoj 700.000 dinara. Za tri programa u kojima kredite daje Fond za razvoj, a reč je o pomoći početnicima, podsticanju preduzetništva, ženama i omladini. U Srbiji se 31. januar već duže od 20 godina obeležava kao nacionalni dan bez duvana. Uticaj pušenja na zdravlje danas je veoma dobro dokumentovan u celom svetu. Pušenje je jedan od vodećih pojedinačnih faktora rizika za razvoj najčešćih hroničnih oboljenja. Utiče na razvoj i zdravlje novorođenčadi, dece i mladih, ali je i izazivač invalidnosti, prerane smrti i zagađenja vazduha. Duvanski dim sadrži preko 7.000 različitih supstanci, među kojima je preko 250 jedinjenja opasnih po zdravlje i oko 70 materija za koje je utvrđeno da izazivaju maligna oboljenja. Štetno dejstvo duvana podjednako se ispoljava kod aktivnih i pasivnih pušača, a aktivnosti koje se realizuju u okviru obeležavanja nacionalnog dana bez duvanskog dima uvek iznova upozoravaju javnost na štetne efekte izlaganja duvanskom dimu, posebno po zdravlje dece i mladih. Pa ja sam puno puta, ali se nisam odlučio još. Za pušača to uopšte nije bitno. Da li će biti cigare, voliko ili voliko, on puši ili ne puši? Može se. Sve se može u živote kad se pokušaću. Danas sam palila, iskreno. Iskreno i to i u društvu i samostalno. Uglavnom navika je u pitanju, prosto i zavisnost.
tako da više nije uživanje sigurno. Neka istraživanja su pokazala da ni povećanje cene paklica cigareta nisu navele pušače da se odreknu ovog toksičnog zadovoljstva. Očekuje se sad oko prvog da će poskupiti za 10 dinara po paklici, ali to ne utiče mnogo na pušače. Posebno što zabrinjava lekare je porast istovremene upotrebe više duvanskih proizvoda, elektronskih cigareta i nargila. Duvan je jedna supstanca koja izaziva zavisnost, tačnije osnovna supstanca nikotin koja se nalazi u njemu i štetan je na duži period godina usled dugogodišnje korišćenje jer izaziva hronični opstruktivni bronhitis i između ostalog i povećava verovatnoću za karcinome, pre svega rak pluća i rak urinog sistema. Saveti su da ljudi budu uporni, da jedna neuspešna epizoda prestanka pušenja ne znači neuspeh, nego treba iz više puta pokušavati dok konačno ne stignemo do cilja. Iako im trenutno možda nije ništa, onima zdravima, tako da kažem, za par godina možda neće biti tako. Ni finansijski aspekt pušenja nije zanemarljiv. Tako, na primjer, prosječan pušač ukoliko prestane sa ovom ružnom navikom, može računati da će mu u novčaniku ostati i više od 100 eura mjesečno. Od 1. februara bioskopske projekcije u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi će se održavati ponedjeljkom i utorkom. U pitanju je dečiji film u 17 časova, a ostali filmski naslovi od 19 časova. Obaveštava Centar za kulturu Stara Pazova. U nedelju oblačno s kišom, na planinama sa snijegom i hladnije, posebno na severu i zapadu zemlje. Krajem dana i tokom noći u nižim predjelima severne i zapadne Srbije sa padom temperature, kiša će ponegde preći u susnežicu i snijeg, a lokalno je moguća i kiša koja će se lediti pri tlu. Najniža temperatura od minus 1 do 7, a dnevna od 2 na severu Vojvodine do 12 stepeni u centralnoj i južnoj Srbiji. U ponedeljak oblačno s kišom, na planinama sa snijegom i hladnije. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i lepo provedite vikend.